ne treba to uzimati olako, nisu to male stvari. Nažalost, tu su ljudi koji između ostalih, nisu to samo pretnje po raznim mrežama i sajtovima za koje se zna ko stoji. Nažalost, ovoga puta se javljaju i nekakvi ratnici iz Sirije, mudžahedini, neki i tako dalje. To su kada malo bolje zagrebete ljudi sa ozbiljnim kriminalnim dosijeima i o tome bih toliko. Svakako će se oglasiti i branitelji ljudskih prava, oglasit će se i inicijativa mladih, verovatno i ja lično. Mislim da nije potrebno nešto dizati preveliku prašinu oko toga. To je deo mog života i ja sam svesna da sa nerazumevanjem i primitivizmom svi mi koji hoćemo da pomeramo granice moramo da se susretnemo i moramo da se borimo. I to je nešto što će verovatno proći u jednom, ne verovatno, nego sigurna sam, proći će to vrlo brzo. Meni je samo važno da mnogi od tih ljudi shvate da ja nisam zlonamerna, naprotiv, da mi je veoma važno da se Bošnjaci i muslimani koji žive u Sandžaku da budu cenjeni i poštovani u srbijanskom društvu onako kako to zaista zaslužuju, da dobiju neko svoje mesto u javnom životu, da ne budu getoizirani i izolovani u ovom malom prostoru, već da budu ponos zemlje u kojoj žive.